Dobro večer, moje ime je Zoran, mada uopšte to i nije toliko bitno, jer ovaj video sam namenio drugome čovjeku. Taj gospodin se zove Muhamed Omerović i on je bioenergetičar koji pomaže ljudima svojom bioenergijom na daljinu. Ja sam preko svoje kume i svoje sestre saznao za tog gospodina i kada su mi rekli da pomaže svima, rešio sam i ja da probam. Pogotovo što je u pitanju, pošto su u pitanju upola pluća, nazvao sam gospodina Omerovića i on je automatski rekao za 1 sat i po vremena će me zvati, samo da mu napišem šta je u pitanju. Kada sam mu naglasio da je to korona, on me u roku od minute sam pozvao i rekao ajde odmah da radimo terapiju. Terapiju smo radili tada, sutradan ujutro on je mene zvao da pita kako se osjećam, da li je bolje i da ponovo radimo terapiju. Faktički on je mene terao svaki dan da radimo tu terapiju. Meni je stvarno to puno značilo i puno pomoglo. Mnogo bolje dišem, mnogo bolje se krećem. Zahvaljujući njemu terapiju ćemo nastaviti još ako bude trebalo, ali mislim možda da neće čak ni trebati. Ovim putem želim da mu se puno zahvalim i da naglasim da gospodin Omerović, što se korone tiče, sve to radi besplatno. I kogod ima problema sa koronom ili sa plućima, neka okrene gospodina Omerovića na Viber ili na Whatsapp i popriča sa njime. Svakome će sigurno pomoći. Naglašam da on to radi besplatno što se tiče korone. Tako da slobodno ga pozovite, odmah će vam odgovoriti. Meni je, recimo, kada sam ga prvi put pozvao, rekao da je 1 sat i po vremena zauzet, da neće moći, međutim, čim sam naglasio da je korona, u roku od minute me je sam pozvao. Toliko pažnje, toliko želje da čovjek pomogne, to je neverovatno. Svima preporučujem, slobodno ga pozovite. On radi sve, ne samo koronu. Koronu je rešio da radi besplatno jer hoće ljudima da pomogne. Pozovite gospodina Omerovića ako imate bilo kakve probleme, bit ćete veoma zadovoljni. Gospodine Omeroviću, hvala vam i veoma mi je drago što postoji takav čovjek koji hoće da pomogne svima. Hvala vam puno. Sve najbolje.